Milotine, daj mi upaljač, Milotine. Ne dam ti upaljač. Što mi ne daš upaljač? Što nas nisi podržao prošle nedelje na štrajku? Što vi iz strukovnog nas nikad ne podržite, nas samostalnog sindikata? Što bi mi iz strukovnog vas samostalno podržavali? Ajde, možda zato što je ostalo pet ljudi u firmi. Pa se malo složimo, bar jedno. Možda zato. Možda zato. Samo da su nabavke, znam ja šta je vama važno. Tebi samo ide preko vas ovo nabavka za radnike. Eto, sad mi otišao ovaj durek sa prstima. Ti meni pričaš o nabavkama. Da. Pa šta je bilo, Milutine, prošle godine za polutke, recimo? One polutke iz Brazila što smo decu zamalo potrebovali s njima. To je bilo redovno, oni imaju certifikat. Pa ko već godinama uvozi iz Kine igračke i daje ih ovdje za paketicu? A? Ko je u suhomesnato svaki drugi mjesec? Preko koga to ide? Jeli? Preko koga ide? Preko koga ide? Čiji pašanac ide da mraz svaki godin? Mene si našao. Sram te bilo. Ajde, molim. Ajde, bre. Imam 30 godina. A ti trajče džubre jedno. Kad si prešao kod njih? Ostavi čoveka. Bili smo najveći sindikat u firmi. Ostavi čoveka. Bre. Šta ostavi? On je prešao zato što mu je loše, zato što se ne borite za njegova prava. Pa Milutine, seti se, molim te, šta je bilo prošle godine kad je bio stari direktor. Da, pa dok smo mi štrajkovali i ti trajče, dok smo štrajkovali ovdje glađu, ti si bio kod njega na slavi. Se toga ne sjećaš više, a? Prvo, poziv na slavu se ne odbija. Pa naravno. A i vi ste za slavu pravili pauzu, tako da nemoj. Nemoj ti, molim. A ko ne izlazi iz grada menadžmenta sad, a? Šta? Čija glava ne viri iz dupeta svih ovih gore? Ajde, sram te bilo. Sram te bilo, karijeristo jedan. Pa išao sam, bre, da vam nabavim nove uniforme sam išao. Pa vidi kako izgleda ku Mercedesu da radite. A, dobar dan, direktorka. Dobar dan, direktorka. Evo, radi se, hvala Bogu. Evo, radi se. Direktorka, ovdje je samostalno, opet spremaju generalni štrajk. Ali odmah da vam kažem, mi ćemo probati to sad da zustavimo, ali odmah da vam kažem, nas dvojica možemo celu halu. Ako oni i uđu u štrajk, mi ćemo celu halu da završimo sami. Nemojte ništa, nego samo da vas pitam, ono što smo pričali za kuma, jel to stoji? Ja sam obećao čovjek. Milutina, neki problem? Nisu direktorka, nema nekakvih problema. Ne. Ovaj kolektivni ugovor će biti prihvaćen, to znate. Nema nikakvih tu problema. Znači, svi vaši uslovi će biti. Samo sam mislio, znate na kredit žena za stan što je uzela, to može se uzeti. Direktorka, a moj prevod od Kičevo? Direktorka. Ako mi se nešto može... A da, ali... Ne bih da budem napadan. Jel znate koliko ja imam broje ovako male dece? Da su bele kokice. Evo volki. Bele kokice, nema pala. Volki su, ono moji sin kubetetlije, ovo volki. Joj, da mi se nisu nas podržali ovih nezavisnih. Odmira da dođe. Znam. Šta znaš, kako znaš? Znam, znaš ko im je došao? Ko? Neki strašan lik im je došao. Isto gušt. Strašan lik došao. Isto gušt. On im sve organizuje. Znači, dobili su nekog, ja njega prvi put vidim. On je došao tamo i sve im organizuje. Pa ti bio na pregovorima tamo? Jesam. I neće sad uđi u štrajk. Kaže, nema ništa do proleća. Što? Bravo, ti kaže, ja kad sam slušao tog čovjeka, možda je u pravu. Može i u pravu, može i u pravu. Mi moramo staviti tačku na ovo. To da znam. E, druže, kako je kod tebe, kako je kod vas u firmu? Idaj vam, ajmo, idaj vam. Znači, ko kod nas, tako nešto, a? Idaj vam, ajmo. Isto gušt. Isto gušt. Isto gušt. Šta da radim? Pa digla se cijela fabrika, pa nisam. Sve sam radio ko što ste rekli. Pa šta sam? Znam, hoću. Hoću, jeste ga poslali? Evo, puno vam hvala, puno vam hvala. Hoću. Ljubice, je stigao Stoja? Stigao je, direktore. Hitno ga pošaljite, molim vas. Hvala vam što ste došli, druže Ostoja. Zdravo, mali. Pomagaj, Ostoja, ko brata te molim. Pomagaj, neće samo da me smene, hoće da me linčuju. Stvarno, treba mi samo tri mjeseca da izdržim do privatizacije. Kad ih privatizuju, mogu da me povuku... Ne psuj! Kad ih kum preuzme, pa neka štrajkuju onda koliko hoće, onda će on s njima lako. Molim te, tolke si mitinge razbio, šta je za tebe ovaj mali štrajkić? Ništa. Dobro. Ko je najglasniji bunđija? Najglasniji ovaj klisura, džubre jednom.
Prisura, a? Da. Koliko nisu platu primili? Šta? Pa 2-3 godinice možda. 2-3 godine i odmah u štrajk? Da. Dobro. Ne brini ništa, bit će rešeno. Ja ostoja, ko bratu ti hvala, najrođi, kako da se odužim, kako da ti se odužim? Biće prilike za to, ne brini. Mi ćemo tebe zvati. Ajde, pozdravi tatu i nemoj se ništa nervirati. Dosta je bilo kostopara u firmi! Dosta je bilo prodaje naše imovine u Medvedima! Dosta je nepravedne privatizacije! Nismo dobili regres, to bi dobro godinu dana! Svi u štrajk! U štrajk! U štrajk! U štrajk! Ko je stisan? Ja sam iz Kotlarnice. Došao mjesto Jerković. A gdje li Jerković spogu? Jebi ga, udario ga jutros kamion kad je kupao cigarete. Nije bilo svedoka. Pa nešto ljudi, tu su ove iz Kotlarnice. Od sutra generalni štrajk. Ne može ljudi, ej. Ne možemo sutra, januar je. Tako da štrajkujemo. Ja ne radimo pola januara. Ed ima slava ova, slava ona. Ide Božić, treba ispeći, treba doneti, treba ovo, treba ono. Kako da čekam da se smrzavam u januar? Ljudi, ne možemo mi iz Kotlarnice ni 1. februara. Sveti Kozma i Damjan, to je slava Kotlarnice. Već smo sve naručene, bit će tombola. Dolaze ovi neki sa suprugama, dolaze ovi. I svi ste i vi pozvani, ne možemo tako. Pevaće, dolje, ovi su znamili da peva jedna žena. Ljudi, uvijek ima nešto, tako nikad nećemo praviti. Ba oćemo, nemoj ti da se praviš puno pametama. Ej, klisura, pa ko da te ne zna? Tromglasim jogurtom si ovdje po gradu gađao, kako te nije sramota, bre? Direktor ti šurak dao ti je naš jugo da voziš bre kući, džubre jedno. Jeste, dao mu je jugo bre, naš službeni jugo. Registarskih oznaka 423434. Ja preuzimam štrajk od sada. Radnici, slušajte me dobro. Za 3 mjeseca predlažem da idemo u štrajk. I da kad dođe privatnik, onda da štrajkujemo. I bit ćemo na zelenoj grani, neće smeti da nas otpusti privatnik. Privatnik je čovjek, nije privatnik, senir, čudovište neko. Jeste me razumeli? Ajde bolje da pređemo vamo da jedemo. Naručio sam mesa, ima pečenog, ima luka, salate, svega. Katu da popijemo ko ljudi, da se ugrajemo malo. Ovdje je ladno bre. Ajde radnici, za mnom. Zdravo drugovi. Zdravo. Ovako si ti. Zdravo. Klisurina, šta radiš ti to? Nisam znao druže da ste to vi. Jel nisi znao? Nisam znao. Znači, jedem ti sunce, ti jedem. Stvarno su džubre da ovi iz naše sindikata, pa niko nije došao, niko nije došao, jebem! Ladno je, brate, razumijem. Znam, ladno je, ali to kada te slava je, te ladno je, te rođendan je od ovog malog, te... Pa jesmo pauzirali sad ove strane glađe? Ne znam, ja menjam sindikat, Ima, brate, dosta ovih novih, neki strukovni sindikati. To se stalno osniva nešto. Ne znam ko su ti ljudi, ja sam ne poznam. E, bravo ti kažem, gledao sam pre neki dan, bio je neki lik sa novim sindikatom. Znaš kakva su dvojica? Znaš kakvi likovi? Da. Pa vidi se bre da će da istraje čovječ. Onaj prokuzo na kraju u kameru gleda i sve rekao jebote. Što traži? Ma sve za nas, sve ono što nas dvojicu nervira. Kuda smo ti i ja seli pred kameru? A da pređemo mi kod njih, a? Ma da pređemo. Ne veze, danas još da istrajemo. Ovdje, ajde. Hua! Hua! Poštovani gledaoci, dobrodošli u rubriku socijala. Danas nastavljamo potragu i predstavljanje novih sindikata koji se bore za prava malog čoveka, za prava radnika. Nalazimo se najverovatniji ispred prostorija novonastalog sindikata